Idemo dalje. To je najveći kralj, taj za pravljenje uraka, to smo pričali. To je Loch Ness i Baltazar. Alo, izvolite. Ajmo, pitanje. Alo. Da, izvolite. Dobar večer, Milane. Da, dobro večer. Ja te za uroke. Sad ću samo da vidim. Jao, pa to utiče na vas ovde. To je baš problem. Pa kako vi živite sa tim uopšte? A nikako. Pa ovo se baš mučite. Tugama I nikog ne interesuje što vi teško živite. Ne, A koliko ste njima pomogli? Ili vidite kakvi su ljudi? da. Stvarno, svet je otišao u provaliju. Javite mi se kroz minutu da vam skinem urok. Je li dogovoreno? To je, spremite krpu. Alo, izvolite. Da li imam urok? Sad ću da vidim. Imate kola vi? Molim? I kola, ili imate? Da, imam. Vidim da imate. Donesite rezervnu gumu iz kola i javite mi se za 5 minuta. To je. Lijep pozdrav. Kraj emisije, vi znate da čarobnjak se vidi, vidio sam da imate kola i to je, rekao samo zbog toga. Ajmo dalje, ljudi, javljajte se, zovite, postavljate pitanja i to je. Ako me ne pozovete, ja vam ne mogu pomoći. Videli ste do sada, bilioni ljudi zovu i bilioni ljudi kažu da sam im pomagao. Nemojte da vam pričaju kako im je čarobnjak pomogao, nego ne pomogni vama. Zovite i uverite se. Nemojte nagađati te ovako, te ovako, te onako. 060-60-30-31. I nemojte pričati mišljenje o čarobnjaku ako ga niste zvali. Samo po tarotu može da kaže svoje mišljenje o čarobnjaku, onaj ko je zvao, i on može da kaže da li mu je čarobnjak pomogao ili ne. U dosadašnjem teku emisije, ova emisija traje već 17 godina, niko nikad nije zvao da mu se nije ostvarilo što mu čarobnjak. Niko. To je. Idemo, zovite, pitajte, postavljajte pitanja i dok ne pomogne svima, ostajem sa vama. Vidite da je kraj emisije i to je, nema mnogo razmišljanja. Zovite, skinite urok i rješite vaše probleme.